U finalnoj epizodi jesenje sezone Milionera Veljko je tačno odgovorio na 12 pitanja i osvojio 640 hiljada dinara. Tačno je odgovorio i na 13. pitanje, ali nakon što se opredelio da se zaustavi na prethodnom pitanju, pošto nije bio 100% siguran da će njegov odgovor biti tačan, a ulog je bio preveliki, odnosno morao bi da se vrati na zagarantovanu sumu od 160 hiljada dinara. Svako od učesnika ima svoj motiv za učešće u kvizu, ima ga i Veljko. Pa čini mi se to dugogodišnje takmičarsko iskustvo. Znam da se uvek puno očekuje nekako od mene. Ja sam puno očekivao od sebe i kada presaberem sve te rezultate preko 100 različitih nagrada i prirodne i društvene nauke, hteo sam neki novi izazov za sebe i rekao, ajde da vidimo zapravo koliko to znam. Kada sedim ispred TV-a kući, tu budu dobri rezultati, ali ipak iskustvo kada se ode na kviz, pa kada se sedne u tu takozvanu vruću stolicu, stvari su malo drugačije i baš mi je drago to da imam sad jedno novo iskustvo iza sebe. Ovo novo iskustvo za Veljka je izazov da se okuša u nekim drugim kvizovima i pokaže svoja godinama sticana znanja. Definitivno da jeste, naročito što je to jedan veliki, tako reći, rekordni rezultat, tako da učestvovaću sa sigurnošću na nekim drugim kviz formatima, ima tu zanimljivih, pa s obzirom da sam i ovog puta pažljivo birao, potrudit ću se da i u budućnosti pažljivo izaberem, pa da nam bude još malo zanimljivo ispred malih ekrana. Veljko se na kvizovima zabavlja i proverava svoje znanja, a njegovi ciljevi su drugačiji i daleko viši, imajući u vidu da je ove godine upisao Fakultet organizacionih nauka u Beogradu. Pa sam fond, zato što je multidisciplinaran, me jeste privukao iz razloga što sam svestran. Krajnji cilj i sa trenutne perspektive jeste neuromarketing. Neuro, nešto što podrazumeva biologiju, odnosno psihologiju sa jedne strane, a sa druge strane marketing jeste usmerenje kojim idem kroz studijski program management i organizacija na fonu. Veljko je počeo od 5. razreda osnovne škole do završnog razreda gimnazije Svetozar Marković u Nišu osvojio nebrojeno mnogo prvih mesta na takmičenjima iz književnosti, matematike, istorije, biologije, fizike, hemije, ekologije. Niški novinari su mu dali nadimak Veljko 100 poena jer se ni sa jednog takmičenja nije vraćao bez osvojenih 100 poena.